sam sigurna da je Olja Bećković, ne uopšte to, je već dijagnoza govoriti u trećem licu, ono. Dakle, ja. Ja se nisam promenila, a dokaz da se nisam promenila je to što ne radim već godinu dana. Da sam se promenila, ja bi pristala na sve te igre koje su bile aktuelne, napravila bi neke kompromise, postala bi poslušnija i tako dalje, ali pošto ja nisam u stanju da se menjam, onda je sve isto kao što je bilo.